Pozdrav svima. Evo jedne teme koja će biti interesantna za sve vas i koji ste došli, koji se spremate da dođete ili uopšte, eto, svi vi koji želite da imate uopšte prave informacije o životu u Nemačkoj i o tome kako teče uopšte prilagođavanje i što se tiče i para i plata i onoga sve onako kako bi to trebalo da izgleda. Ovako, moj život na početku, dakle kada sam došla u Nemačku i sada, evo već 5 godina kako sam ovde, su nebo i zemlja. Odmah na početku da vam kažem da o životu i o razlici, o tome kako nešto funkcioniše ovde ili tamo, jeli, gde smo svi mi rođeni ili eto kada se uporede ova država ili ona neka druga, nebitno, ima pravo da govori samo onaj koji je živeo minimum 5 godina. Dakle, minimum 5 godina, slušajte mi dobro sad šta vam kažem, neko ko je za tih 5 godina radio, savladao jezik, uradio anerkenung, nostrifikaciju, šta god, i samo onaj ko radi u struci i u svojoj zemlji i ovde. Dakle, svi vi ste punoletni, jeli, i svi vi ste svojoj zemlji dali šansu 20, 30, 50 godina i bilo bi zaista glupo da neko ko je ovde proveo 2-3 meseca ili godinu, dve pa i tri, komentariše kako su Nemci hladni, kako ovde ne možete da se uklopite, pa naravno da ne može da se uklopi neko ko je ovde, ne znam, živeo 30 godina, ne zna da kaže dve rečenice na nemačkom jeziku, nikada nije radio, dakle ne zna kako izgleda jedan radni dan, takva osoba da ne može da vam govori uopšte o životu u Nemačkoj i da pravi neke paralele i da upoređuje neke stvari. Ja vam neću reći da li je život u Nemačkoj bolji nego dole kod nas, mislim, prosto to vi sami morate da odlučite, da donesete odluku, ali prosto kažem samo da je potrebno da prođe 5 godina, dakle čak i ja nisam napravila taj neki limit od 5 godina, dakle da prođe 5 godina i da onda presečete i da onda kažete ok, vraćam se nazad ili ostajem ovde, ali dok ne date šansu, dakle vi to zaista ne možete da znate i prosto od ljudi koji nisu dali šansu i koji, ili oni koji su dali šansu, ali na pogrešan način, tako što se nisu uklopili jer nisu naučili jezik, nisu radili, dakle, ti ljudi zaista nisu kompetentni da vama daju uopšte instrukcije da govore o tome kakav je život u inostranstvu i zašto je negde bolje ili gore. Zašto ovo sve pričam i zašto vam sve ovo kažem? Kada sam došla te prve godine, ja sam bila najgora klasa, dakle bila sam jedinica i moje kolege, bez obzira što su bile u braku, imale decu, samohrane majke i tako dalje, svi smo mi bili ledik zato što je naša porodica bila kod kuće i nama je negde početkom naredne godine u januaru, dakle mi smo dobili neki papir, da li je to socijalversicherung, dakle nešto, nemam pojma, ja se u dokumentaciju zaista ne razumem, nama su rekli da mi trebamo da nađemo što je beratera ili agenciju koja se bavi povraćem poreza i da će se nama od tog poreza dobar deo vratiti. Meni su u mojoj državi nikada nije vratio ni jedan evro od poreza koji sam platila i logično da je sada to situacija gde vi kažete šta, kako, o čemu se radi, dakle nemate pojma, kao da ste ono pali si u Pitera i eto tako, ne znate uopšte šta, gde, kako. Ja sam našla Steuer Beratera koji je naplaćivao 70 evra, dakle bilo je ono fest, neki su našli agencije koje su naplaćivale 10% od onoga što dobijete. Sve u svemu hoću da vam kažem da skupljate sve račune, nebitno da li kupujete televizor, obuću za posao, karte dok idete na posao i tako dalje, dakle skupljate sve i onda će vam Steuer Berater reći da li nešto od toga može da se uvaži, dakle što se tiče jeli za povraćaj poreza. Znam da su neki skupljali dokumentaciju, da su slali, da izdržavaju, ne znam, roditelje, ovo ono, ja se zaista nisam to radila, prosto ja jedva čekam da dobijem Unfrisset, možda i nemački pasoš, čisto eto da bi mogla da putujem bez vize, jeli, i prosto meni to nije bilo ono sad nešto kao, ali dobro, dakle skupljala sam, jeli, račun i sve što je moglo. I te prve godine, ljudi, nama se vratilo negde blizu 2000 evra. Nije baš bilo 2000 evra, bilo je nešto malo manje, obzirom da smo mi došli u maju, ali te prve godine se vratilo zaista, zaista puno od poreza, obzirom da je nama bila plata jako, jako mala, jer smo te prve godine imali manju platu, pošto smo bili one anerkenung. Život mi se menja,
zato što već u toj drugoj godini, dakle, plata skače za 500 evra, ja postajem Gesundheitsung Krankenschwester, venčavam se sa svojim suprugom i već sad pravimo, jeli, njemu vizu i tako dalje, sad je već on, jeli, u prvom planu, ali ja sam dobar deo završila, pritom je, znači, došao ovaj taj povraćaj poreza, dakle, te pare nisu mali, prosto to je novac na koji vi ne računate. Dolazi druga godina, moj muž dolazi ovde, dobija vizu, dolazi ovde, nije mogao odmah da počne da radi, pošto nama je trebala viza, pa je morao da prođe tu prosto jedan period, bez obzira što on, znači, položi B1 na Goethe institutu ovde i šta god je trebalo. Sve u svemu, mi te druge godine, odnosno treće godine, predajemo za drugu godinu, bili smo klasa 3 i 5, dakle ja sam bila trojka, on petica. Ponovo kod istog Štajberatera i nama se dešava neverovatna stvar, to je da mi dobijemo vizu 3000 evra. Dakle, 2950, nemam pojma, dakle, to je iznenađenje veliko, zato što je on već bio tu, nije radio, jeli? I dakle, mi smo tu dobili zaista novac, dobili smo stan. Dakle, mi smo do tada živjeli u apartmanu, dobili smo stan, znate, ono, treba vam sve od igle do lokomotive, vi dobijate skoro 3000 evra i nama se ponovo život menja, jeli, iz korena, dakle, ulazimo u jednu novu i lepšu priču. Te treće godine moj muž dobija posao, jeli, sve kreće u nekom novom pravcu, mi predajemo ponovo, dakle, za tu treću godinu i nadamo se, jeli, parama od poreza. Ostali smo trojka i petica zato što smo se konsultovali sa ljudima okolo koji su nam mislili dobro, ali toliko vam neko misli dobro ne znači da je u pravu. I umjesto da odemo u instituciju koja je nadležna za to, mi dalje ostajemo trojka i petica i nama se dešava katastrofalna stvar, odnosno nama dolazi da mi moramo da vratimo 1000 evra. I znači nas dvoje padamo u nesvest, ne znamo šta ćemo jer smo se mi nadali parama, jeli, kao i prethodne dve godine. I mi odlazimo kod Štajberatera kao šta je, kako je, tada smo oboje platili po 70 evra, pa kao eto vi ste bili trojka i petica. Mi pišemo žalbu i nama stiže žalba i nama stiže odgovor na tu žalbu kao zašto vi uopšte mislite da vama treba nešto da se vrati i tako to. I sada tu ide prepucavanje, znači mi njima šaljamo pisma, oni nama šalju pisma. U jednom momentu mi skapiramo da to ne vodi ničemu, jeli, dakle to mora da se plati, postoji određeni rok. I mi negde u maju odlazimo u instituciju u koju smo prvo trebali da odemo, dakle Finanzamt, gde oni nama kažu da smo mi zapravo trebali da budemo dve četvorke u odnosu, dakle, na razliku u plati i da sam ja kao trojka imala mnogo, mnogo veću platu od svojih kolega i da je prosto to novac koji je morao da se vrati. Da stvar bude još gora, mesec dana kasnije, dakle, mi smo već promenili klase, dakle, 4-4, nama stiže da mi vratimo još 600 evra, zato što dok smo se mi prepucavali, jeli, dok smo slali mi pisma, dobijali odgovore, hoćeš ovako, nećeš onako, dakle, nama je to išlo mesec za mesec, i nama dolazi da mi platimo još 600 evra. Plaćamo mi to još 600 evra i završavamo sa tim, znači, postajemo klasa 4-4, i ono što hoću da vam kažem jeste da možete da se konsultujete, dakle, u koju agenciju da idete, kojeg Štajberatera, jeli, da nađete, ali što se klasa tiče, nemojte da se informišete od kolega ili od ljudi, dakle, to zaista niko ne može da vam kaže onako kako može da vam kaže institucija, dakle, Finanzamt, tamo gde se i menjaju klase i na kraju krajeva, kad već imate tu instituciju, zašto bi se uopšte i raspitivali negde okolo, kad lepo odete, zakažete termin, odnosno uzmete broj, tamo se ne zakazuje termin i informišete se, dakle, nije to ništa strašno. I ove godine, eto, nismo ni predavali, dakle, mi smo klasa četvorke, dakle, dve četvorke, 4-4. Ja nisam menjala poslodavca, dakle, ja radim i dalje, objasnila sam u prethodnom videozapisu, ja mislim, ili u nekom već, kako i zašto. Moj muž je umeđu vremenu promenio posao, on je odradio Anerkennung, on je ekonomski tehničar po struci, onda je odradio Anerkennung i dobio novi posao, dakle, ide stepenicu po stepenicu, jeli sve više i više na neku poziciju i tako. I hoću da vam kažem da prosto naš život na početku, kada sam ja došla bez Anerkennunga, kada on još nije mogao da dođe, pa je onda došao pa nije radio, pa sam ja onda dobila Anerkennung, pa, dakle, išli smo jednostavno korak po korak
I ja verujem da ako naredne godine budem snimila video zapis na ovu temu, da ću imati mnogo što da vam kažem i potpuno sam sigurna da ću i naredne godine, odnosno da ćemo na svoje naredne godine takođe ići još neku stepenicu. Jer vi u Nemačkoj možete da napredujete, dakle to sam htjela da vam kažem, i svake godine u Nemačkoj napredujete, ali vi krećete od nule. Dakle, vi ste kod kuće imali neki život, vi ne polazite od nule, jeli, nego prosto eto nastavljate, ali tu ste gde ste. Nemate vi tu nekog prostora da sad kažete, ok, napredovaću ne znam koliko, pa je to moje mišljenje, znači ne znam sad kako god to neko shvatio, dakle ne mislim ništa loše. Ali prosto u Nemačkoj, dakle, ko želi, može da napreduje i može da osmisli i da oformi svoj život onako kako želi. Kažem, na kraju krajeva, posle 5 godina svako od vas ima ono pravo da odluči i da kaže ok, vraćam se ili ne vraćam se. Taj koji se vrati, dakle taj koji je 5 godina radio u struci, u istoj struci u kojoj radi kod kuće ili će raditi kod kuće, bitno je da radi. Dakle, nije bitno da, eto, znaš, on samo kao ovaj, tu sam zbog lepog vremena i to je to, koji je naučio jezik i uspeo da se uklopi, a pritom se vratio, dakle, on mora da ima jak argument za to i vredi čuti, dakle, takve argumente. Ali, opet kažem, ljudi koji žive ovde, ne govore jezik, nisu zaposleni, ne mogu da vam govore o tome kako je zaista, jer oni ne znaju kakav je u stvari život u Nemačkoj. Dakle, ne znam kako je to imati kolege, kako je to raditi na stranom jeziku, pogotovo kako je raditi naš posao na stranom jeziku. I ne može, dakle, ja vrlo često dobijam i pitanja i čitam po grupama i izjave da li je negde bolje, da li je negde gore. Ispostavlja se da su svi ti ljudi došli ili na par meseci, ili nisu odradili anerkenung, ili ne znaju dobro jezik, ili su bili turisti na kraju krajeva. Dakle, vi imate ljudi koji dođe ovde kao turisti, budu, ne znam, nedelju, dve mesec dana i onda kažu kao, jao, poni su hladni, poni su ovakvi, poni su... Mislim, apsolutno, dakle, to nema veze s mozgom, eto, tako ću da kažem, na najprostiji način. Tako da, eto, moj vam je savjet da ako se već maltretirate, prvo razmislite zašto želite da dođete u Nemačku, dakle, to vam je moj savjet. Ako želite zato što je, ne znam, došao komšija Petar sa nekim besnim autom ili zato što je, ne znam, napravio kuću za 3 meseca ili tako, mislim, to su vam već glupi razlozi. Dakle, razmislite o tome kakav biste život želeli da vodite u Nemačkoj, možete se, dakle, informisati, i ja pravim video zapise, dakle, na tu temu, kakav je život, šta je, kako je, razmislite prosto da li ste spremni na takvu promenu, i ako već uložite u jezik, u dolazak, dakle, imat ću i video zapis koliko zapravo košta, jeli, to da vi dođete u Nemačku pripremljeni i da odradite sve što trebate, dakle, to nije ni malo naivna cifra, onda vredi da date, mislim, 5 godina toj državi, pa sad, dakle, kud puklo da puklo. E sad, vi znate da ja poštujem sve religije i da svima čestitam sve velike praznike. Bliži se Ramazanski Bajram, dakle, jedan od 2 najveća muslimanska praznika, i svi vi koji slavite, čestitam vam praznik, volela bih da ga provedete u krugu porodice. Znam da je to svima nama ovde teško, ali eto, ja vam to zaista želim od srca. A do narednog video zapisa sa nekom novom, interesantnom temom, ljubim vas i vidimo se u narednom video zapisu. Pozdrav, ćao!